Pomaže Bog braće i sestre. Ta fabrička podešavanja nam je upravo ostavio Sveti Sava. Evo ja slepeo sa Marsa. Neće se otkazati Pride zato što to ne da Brisel. Vojska nepamljenika besni. Da li smo hrišćani, da smo dosledni predaka. Dostojanstvo! Samo protiv novog svetskog poretka. Guraju agendu koja treba da zbuni našu decu, kog su pola i u kom pravcu treba da se razvijaju. A zar ćemo mi to detetu, pošto on veruje u gustara, da osećemo nogu, da iskopamo oko da bi izgledao kao kapetan Kuka? Koji su najdiskriminisanija. Sav sloboljubiv narod. A Pride je napad sataniste i novog svetskog poretka. I svi, da ne idemo kući uopšte. Da se milion Srba vrati iz Amerike, Engleske i ostalih zemalja u Srbiju. Ovdje je Gospod 100% sa nama. Dozvolili smo im sat, dozvolili smo im dva, malo im je, sada bi sve, e pa sad više ne može ništa. Pozdrav Čača iz Italije, ovde smo, nedostaješ nam. Ja ne mogu Kevin da objasnim da je on 2019. Može samo ono kako je Bog zapovedio. Uzmo i mi koju knjigu pročitam. Nije ovo samo za protiv, šta ja znam. Ja se nadam da će Srpska pravoslavna crkva... Recimo, žvalavi nabijem te na tuki. Kakve hrišćanstvo i prave vrednosti. Aj svi za novi naš! Ura! Sveta, kao što je sveta porodica, tako nam je i sveto naše sveto Kosovo. Ovo je faktički litija i za Kosovo. Pomoć Bogu! Eđa celoj koloni! Izvinite, ta sveća, jel traži? Grešu smrti 5G, ukine naš Aleksandar Vučić. Još ima pravoslavlje u pravoslavlje crkvi, iako to čudno zvuči. Mi smo pravoslavna Srbija, bešte odavde, otačbina od Srbina. Nema neke velike razlike između nas i Rusa. Sve to jedan narod. Zahvaljujem ruskoj braći. Sve je Rusija, samo je Kosovo Srbija. Srbija! Kosovo! Srbija!